Dobro večer svima. Ja sam Vladimir Tošić, kompozitor, dugogodišnji profesor Muzičke akademije u Beogradu. Mnogo puta sam imao koncert u ovoj sali, ali iza mene, posle toliko godina, ovo večeras je jedna vrsta premijere i potpuno drugačiji koncert nego što sam do sada radio. Sticajem okolnosti, pre 10 godina počeo sam da radim muziku za dokumentarne filmove RTS-a. Potpuno neosetno, ali je vremenom to preraslo u jedan prilično ozbiljan opus, tako da, zaključno sa Paštrikom koji je skoro emitovan, to je već 17. film kojim se radio. Pre nekoliko godina, gospoda iz Gardijskog orkestra su čuli moju muziku u filmovima, i zamolili su me da jedan marš orkestriram za duvački orkestar i tako je počela naša saradnja. Tako da je onda spontano došlo do ideje da se napravi jedan ovakav koncert, znači koncert izabranih numera iz dokumentarnog igranog filma televizije Srbije. Naravno da ti filmi ne bi mogli da budu snimljeni bez Ministarstva odbrane, bez zastava filma, i naravno velika zahvalnost Gardijskom orkestru i orkestru Stanislav Binički koji se prihvatio ovoga posla i čini mi se prema onome što sam vidio na probama da to nisu radili bez određenog zanimanja. Na programu će biti 19 kratkih numera iz 10 filmova. Pošto je muzika u filmu najkraće rečeno sekundarna, one nikada nisu bile samostalno nameravane da se izvode, ali vremenom su se neke od tih numera izdvojile kao zanimljivije, tako da sam ih zaokružio, kako bih rekao, dodao sam im glavu i rep i pripremio za koncertno izvođenje, tako da će to biti presek praktično svega onoga što sam do sada radio u filmu od Milunke Savić, pa da evo Košara i Paštrika. I sad, kako kažu, neka igre počnu.
Rekao bih samo nekoliko reči pre muzike iz filma Košare. Pošto je to najnoviji projekat Košare i Paštrik, koji su išli pre mesec dana. Mi živimo u podneblju koje, nažalost, malte ne svaki 20 godina doživljava nekakve katastrofe. I ovo je upravo godina kada se završava 20 godina od borbi na Paštriku i Košarama. Jako sam srećen što sam učestvovao u tom projektu, jer cijela priča je bila jako dugo prilično nepoznata, a dokument i umetnost su u spoju jako važni za kolektivnu svest jednog naroda. Mogu samo napomenem da posle filma o Milunki Savić, Milunka je prebačena u Aleju Velikana. Da nije bilo filma, verovatno nikada ne bi bila prebačena tamo. Tako je i ovaj film otkrio neke nepoznate podatke o zaista velikom herojstvu jedne generacije mladih ljudi.
I, kaže, meni je zadovoljstvo i čast da sam do neke mere doprineo toj priči svojom muzikom, koja, vidjet ćete, malo je drugačija od ovih numera do sada, jer sam u ovom filmu pokušao baš da dočaram taj bol, patnju, nesreću tih mladih ljudi koji su izginuli na Košarama i Paštriku. Hvala.